Karlo Zagorac, tatu umetnik, frizer, berberin i bloger, osnivač je berbernice The Barbers. Poznat po svom ekstravagantnom izgledu i slobodnom duhu, želeo je da u Beograd vrati kulturu odlaska kod berberina koji je nekada bio porodična tradicija. Dobar dan, Vivaldi, ljubim vizit kartice. Ja sam Karlo i suštinski, ja sad, jako je teško da sve spakujem u 15 minuta i moram da objasnim i ne znam dakle da počnem i uvek radim freestyle i nemam osnovu u ovo koliko čega, bla, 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 ali ajmo ovako. Neko je rekao, u prethodna dva dana zaboravio sam ko, hipster si ako imaš bradu i tetovažu. I mene je to odmah onako jezivo zapeklo, jer zapravo ljudi lepe etikete, a ne znaju šta je šta. I sad, onako, možda bi vam jedan kratak čas, šta je to hipster? Hipster je pojava, bunta, prema brendovima, prema prodaji imena, jako skupo, i mi kao potrošačko društvo trčimo da imamo te brendove da nalepimo na sebe i neki novi klinci i potomci hipika, genetski taj se okrenuo krug jer istorija se uvek dva put okreće, a i moda. Hipici, odnosno hipsteri se pojavili i prestali da se briju, prestali da se šišaju, prestali da briju dlake ispod miške žene, da puštaju prirodno, da uzimaju bakinu garderobu, second hand shop, bla, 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 i krenuli su u neki bunt. Brendovi su mnogo pametniji jer imaju vas, marketinške stručnike koji rade za njih i uzeli su tu istu modu, retro, brendirali, prodali ljudima, ljudi koji žele da kupuju, koji su navikli, su samo kupili retro modu. I tu se desio kao i sa punkom, onog trenutka kada postane popularno, tog trenutka umire. Hipster je umro, ne postoji. Znači, istog trenutka kad se pojavio retro model nekog fotoaparata, to je kraj. Ali šta se zapravo desilo? Desilo se da su ljudi, kao što sam ja, odnosno čitava kraft industrija, prepoznali momenat. Prepoznali smo momenat da će moda apsolutno da se promeni. Dotle je u muškoj modi bio nametnuta moda metroseksualizma. Znači, sve su više muškarci postajali feminiziraniji, a žene se više alfe i mužjaci ili kontra, idemo u potpunu priču sa preteranom plastikom. Znači imamo nametanje mode koja je onako malo suviše nametanje. I mnogo ljudi je ostalo bez svog frizera, bez berbera. 80-ih je počelo zapravo sve to da se nameće kad je unisex salon bio taj koji je doveo berbernice, konkretno Srbije, pričamo o Srbiji, na nivo da su to kao seljačka posla. To je zanat koji, budi Bog s nama, to su brice, to je na stup srama. Znači, potpuno ubijen jedan zanat. Pa onda je ubijen zanat zato što smo imali politiku, komunizam, brada je asocirala na četnike. Ne znam da li znate, u frizerskoj školi ne postoji brada kao pojam, imaju brkovi i šišanje. Brada ne postoji, ima brijanje, ali brada ne. Ništa ne postoji, znači ona je tako gurnuta pod tepih jer je asocirala na četnike. Sad zamislite, treba se vrati posle 60 godina da neko radi bradu. Niko je ne radi, mi smo potpuno ubili jedan zanat i hteli smo da budemo prozapadno moderni. I što jeste super, i trebao da budemo, ali čitava ta klasika, otac, muškarac, čovjek sa bradom, to je negde nestalo. To je, taj klasičan stil je nestao. On je postao ugrožena vrsta u odnosu na sva ova prava za koje se borimo svi zajedno da ljudi imaju prava. Došli smo do toga da je to preterano i da je klasičan muškarac, straight muškarac, ugrožena vrsta. E, to su prepoznali mnogi ljudi po svetu i kao što je rekao Slavoljub, ideja je u vazduhu, neko ima predajnik da, da ga uhvati ideju i dešavala se istovremeno. Ja kao dete iz modne porodice imam talenat i dar i nesreću da prepoznajem modu unapred, da znam koja pesma će biti hit, da imam taj jednostavno osjećaj, nešto me tu ili radi ili ne radi. Ispostavilo se vremenom da sam bio u pravu, ali sam mnogo žureo. Žurio sam za Srbiju. Žurio sam jer nama je treba nekoliko godina prihvatanja. Internet je to ubrzao i to je bila moja sreća. Zapravo, naši klinci danas odmah znaju šta je moderno. On vidi preko, to je moderno, hoću to.
i on hoće sad i odma. On ne zna kako će doći do toga, ali hoće sad i odma. A ono što sam ja radio pre 15, 20, 25 godina je bilo previše nenormalno. Je Karlo lud, ovaj budala, ovaj nije normalan, vidi šta radi. I stvarno sam pokušavao i trudio se da razbijam te neke stereotipe, klasike u modi. I šta sam ja uradio? Zapravo sam prepoznao moment da barbershop koji liči na američke barbershopove, ali pomešan sa našom pričom, našom tradicijom, sa našim šmekerima, sa nekom kulturom koja je nekad bila, neko lepše vreme koje je bilo. Zato imamo tu nostalgiju za lepim vremenom, mi malo stariji, klinci nemaju pojma, ali i oni imaju za 90-im, što je potpuno pogrešno. E sad, ajmo to neko lepše vreme pre 2000-te, kada je moda došla do SF-a, do budućnosti, ali kola nisu krenula da lete, još Žex nije uspeo da napravi kola da lete. I mi smo svi bili pa je li tako? Svi smo bili tehno kultura, ofarbani, ali ne uklapamo se u okolinu. Nismo zapravo tehno, jer kreatori su se ispucali, otišli su daleko u budućnost. I šta sad? Novi milenijum, šta ćemo sad? Što kaže konstrakt, evo se ja zalepim. Znači, šta ćemo sad? I onda ajmo unazad. Ajmo sve što je imalo jak pokret. Šta je pokret? Frizura, ples, muzika, umetnost, droga. Znači, sad uzmemo sad hippie kulturu, disco kulturu, funk, punk, rock'n'roll. Sve ima čitavu tu lepezu kako taj neko je izgledao, kako se čak i ponašao. I to je negde bilo. E sad, to je inspiracija za nove trendove. Zapravo recikliramo modu drugi put. I ovo je bila savršena priča da se metroseks, pored ono, kontra metroseksualcima, ponudi straight muškarac i klasika. Se to potpuno suludo zvuči sad ti u 2020. to jest 2015. kad smo mi to napravili, tako nešto radiš, to apsolutno nema smisla, ali sam ja jako verovao da postoji ogromna publika koja je ničija. Postoji puno ljudi koji se šišaju za 300 dinara kod najbližeg, jer neće da sluša one žene koje svašta nešto pričaju u salonu i tog frizera kojem je zalepljena etiketa da je gej i frizer mora automatski je gej jer on razume žene. A taj muški brica koji je bio za klasične muškarce ne postoji. To je kraj. Ja sam se u jednom trenutku povukao od silnih žena i njihove priče jer one traže pored šišanja i razgovor sa psihijatrom. I to je bilo previše opterećenja i bla, bla, bla i tako dalje. I tu sad nekom drugom pričom zašto je sve to tako. Volim da šišam, ali nemoj da me maltretiraš. Sad, to je jednostavno to. Hoću se zaštitim i ne mogu kao gej baš da skapiram žene do kraja. To je ta neka razlika u polovima. Desio se moment da sam ja prepoznao, gledajući po YouTube-u, ekipa iz Rotterdama, punker neki, potpuni alternativac, koji je otvorio berbernicu kao pre 100 godina. Posle 6 meseci su imali, ne znam, 20 ljudi u redu da ih čekaju. Oni su se odlučili da rade samo 6 frizura. Otprilike Pompadour, Elvis Presley i sad, ne znam, Peaky Blinders i tako. Otprilike to je ta neka estetika od 20-ih do 50-ih. I nema zakazivanja, nema ulaz ženama. Ja kažem, čekaj, vidi ovo. Ovo je jako zanimljivo, ja bih da radim, malo holandski jezik, odvratan mi je zvuči, jedino što dobro je vutra, ali kao, zašto ja ne bi ovo napravio u Srbiji? Stavam sa sobom, zašto ne? Zašto da, ko će to da prihvati, ko će to da ma rekao, nema veze, idem da ja razbijem, pa da pokušam, bla, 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 treba mi lova, nemam lovu, nađem kolege kojima ispričam priču o berbernici, o retro berbernici u Beogradu i da postavimo potpuno pravila drugačije od svega što je trenutno u ponudi. Nađem ekipu, uložimo zapravo u unutrašnji marketing. Ono što je većina ljudi u marketingu zaboravila, to je unutrašnji marketing. Šta to znači? To je ono što je malo pre Lafayette. To je ta energija koju osjetite u prostoru i izađete odatle zadovoljni. Jer danas nije dovoljno samo imati dobar proizvod. Naši ljudi, pogotovo u Beogradu, su ekstremno razmaženi. To znate, najposećeniji su lokali kad se otvaraju i zatvaraju. Znači, mi smo ozbiljno razmažena publika i tražimo više, tražimo još. Najbolje kafane su one koje ti ne možeš da pojedeš porciju. I kažeš, uvala sam se. Kad imaš osjećaj da si zajebao vlasnika, da to što si ti platio, si dobio više. Mi imamo taj mentalitet nenormalni, pa jeste.
Mi imamo, znaš, i na to se ložimo, kad ti ostane u tanjiru. To je jednostavno uspeh. Radite pažnju, razmislite ko najbolje radi od pljeskavice. Eto. To je taj manir. I šta sam ja uradio? Ja sam zapravo napostavio prvo logo. Možemo da pustimo atmosferu iz Berbenice na video, a? Tamani, evo vidi, da. Ovo, gledat ćete dok ja pričam čisto malo kako to zapravo izgleda. Znači, napravili smo, uložili smo svu lovu koju smo imali, oko 10.000 u estetiku same radnje. Onda smo okitili radnju sa likovima kao što su Ivo Andrić, Nikola Tesla, Martin Luther King, Elvis Presley, Bruce Lee, ne znam, Johnny Cash, Sex Pistolsi, sve ono što je negde bilo autentično i može ti bude primer nekih, ajde reći uličnim rečnikom, muda. Znači, ta muda su osnova tog, te muške priče i to ono što nas da ne bude baš falus. Znači, muda je to što je nama falilo u čitavoj priči, da ne budemo isfeminizirani, nego da imamo mesto za muškarce. I da pravimo neku novu generaciju muškaraca i da vratimo roditelja zajedno sa svojim sinom da dođe u Berbenicu i da imamo turističku atrakciju. To nije dovoljno. Nije dovoljno što mi znamo da uradimo bradu, smo učili to preko interneta iz Francuske, jer niko nije znao da radi bradu u Beogradu pre nas. Nije dovoljno što znamo kako treba šta da se uradi. Nije dovoljno što znamo da promenimo estetiku, da od čoveka jednog napravimo potpuno nekog drugog. Evo primer, Željko Samardžić, ja sam to uradio. Dokazao sam da može da Željka Samardžića se napravi estetika. Da, Deda Mraz. KFC. Desila se jedna stvar, kako sad kad smo uložili smo svu lovu, nemamo para za marketing. Stavili smo logo koji je provokativan sa lobanjom, niko pre nas nije imao lobanju, a da nije neki moto klub. Znači, lobanja na logotipu je prvo čudno za Srbiju, ali bilo je zašto ne, namerno provokacije. I onda je bila sledeća provokacija, kako ja da privučem ljude, jer ja nemam vremena, imam kiriju koju moram, imam troškove, sve pare smo uložili, ja moram brzo, brzo, brzo da dovedem publiku i mi smo zapravo zabranili ulaz ženama. Stavili na ulaz, zabranjen ulaz ženama i udario sam zapravo, isprovocirao sam medije na njihovu foru, clickbait. Na provokaciju. Jer ako ja kažem, ja sam pametan, znate, trebamo da vratimo Berbenice, to je jedan zanat koji je izumreo i mi smo jadni, eto, baš bi bilo lepo. Ništa od toga. Znači, ništa. Ne, zabrani ulaz ženama. Svi su došli, tabloidni novinari, da slikaju znak zabranjen ulaz ženama i objavili to bez da me pitaju razlog. Što je meni savršeno odgovaralo, da krene da se o tome priča, da žene nas tuže, feminiskinje pišu, već ne znam šta hoće da naprave ispred protest i tako dalje i tako dalje, dok nije došla državna nacionalna televizija, odnosno Jovan Memedović, da pita o čemu se radi, koja je poenta, i ja njemu ispričam čitavu priču da je brada bila zabranjena, da su berberi dovedeni na stup srama, da je jedan zanat uništen, da ne postoji i da to je jako velika populacija koja je slobodna, koja ne troši novac na takve stvari. To je ogroman, a samim tim nam žene ne trebaju. Treba nam, ne zbog toga što mi ne volimo žene, da se razumemo, obožavamo žene. Poenta je sledeća, da muškarac se sprema u muškom okruženju, u muškoj energiji za svoju ženu. Kao što žena ne voli da je muškarac pored nje dok ona depilira noge. Je li tako? Ne želi da je vidi dlakavu. To je jednostavno. Ovo je sličan moment i zapravo je potrebna ta muška energija. I onda se desila čudna stvar. Onima je za 6 meseci bila gužva, nama se desilo 16. dan. Da smo mi radili dokle god je bilo posla, nema zakazivanja, nema VIP-a. Radili smo do 12:30 taj dan i rekli ovde nešto nije u redu. Mi smo hteli da ispoštujemo sve te ljude koji su došli, ali ovako ne možemo. Jednostavno to nema smisla. I od tog trenutka, prošlo je evo sad 7 godina, mi smo i dan danas non stop puni. Kažem non stop, znači full kapacitet i konstantno. Hvala puno. Konstantno smo puni. Nemam puno još vremena, što bi rekli u reklami, nemam puno vremena, znači se ubrzam malo. Znači, sve vreme je bila ta fora, nema zakazivanja, zabranjeno ženama, krenula gužva, ozbiljna gužva. Ima neki snimak na The Barbers profilu na Instagramu gde 37 ljudi je unutra po kiši. Inače, kod frizera se ne ide po kiši.
Znači, 37 ljudi unutra čeka po kiši. Znači, to je nenormalno. Šta radiš? Moraš da im daš rakiju. Moraš da im da... E, da, ja sam jako bezobrazno imao sponzore, Jack Daniels, pre nego što smo otvorili radnju. Što je potpuno nenormalno. Kako ti imaš, nisi ni otvorio radnju, nemaš brand, imaš sponzora Jack Daniels. To je izazvalo da imam sponzora Heinekena, to je izazvalo da imam sponzora Val. Imao sam 3 sponzora pre nego što sam otvorio radnju. Pitate se kako, to je potpuno nenormalno, nema smisla. Ja sam zapravo ponudio brendu ono što on nije znao o svom brendu. Jako sam dobro istraživao. Jack Daniels je bio berber. Jack Daniels je svojim klijentima davao piće koje on pravi jer mu je to bio hobi. I na osnovu toga danas sve neo-retro berbernice imaju pumpice Jack Daniels. Ja sam to njima ispričao i ponudio im ovaj deal kojima sam ja glup. Zapravo, ja sam svoj brand odmah pozicionirao visoko, oni misle da su mene zajebali i to je to. Suštinski, ajde, isteklo mi je vreme, korona je donela da moramo da napravimo verziju 2.0, zabranili su nam da radimo bez zakazivanja. Sve vreme smo i gurali sa tom rakijom, fliperom, stoni futbalom, zabavom, smehom, žurka non stop, da bi ti imao publiku, postali turistička atrakcija. New York Times, ne znam, kineske televizije, ne, sad da ne nabrajam, mnogo toga, stvarno nenormalno, previše mnogo. Od nas trojice, danas nas ima 10 majstora, od 3 radna mesta, sada imamo 12 porodica zapravo živi od ove berbernice, imamo verziju 2.0, modernu, gde može da dođe svako ko se osjeća kao muškarac. Rodna prava. Znači, može da uđe devojka i da kontroliše svog momka šta on tu radi, ako je to baš potrebno. Nećemo izbaciti napolje i ne smemo više po ustavu. Šta onda? Može zakaže. Aplikaciju smo napravili. Prva aplikacija za zakazivanje frizerska je naša. Mislim da nema ni jedna druga u Srbiji, da ne više su sajtovi. Znači, baš imamo aplikaciju koja je na svim mrežama i iOS i bla, bla, bla. Znači, imamo zakazivanje i non stop smo puni. Barbers je zapravo pokrenuo barbershopove. Posle nas je otvorilo 1000 barbershopova u regionu. Ta ekipa koja je mene inspirisala je takođe jako brzo napredovala na svetskom nivou i njih je kupila američka firma, napravili su svoj brend i postali su onako legende na svetskom nivou. Desilo se, eto, posle 7 godina da oni mene prepoznaju i pozovu da budem njihov scumbag ambasador za 3 zemlje, Srbiju, Crnu Goru i Bosnu. Znači, krug se zavrteo, ja sam kriv za brade i berbernice i hvala vam na pažnji.